U četvrtu subotu Vaskršnjeg posta njegovo preosveštenstvo episkopa Šumadijskog gospodina Jovana u Končarevu je dočekao veliki broj vernog naroda, predvođen gospodinom Daliborom Markovićem, sinom ktitora crkve rođenja svetog Jovana Krstitelja. Nakon srdačnog susreta vladike i gospodina Markovića, kao i nadležnog paroha Jereja Srđana Danguzovića, usledila je litija doktitorske crkve. U ovoj velelepnoj crkvi, preosvećenom episkopu na svetoj liturgiji, su sasluživali visoko prečasni protojereji, umirovljeni protojerej Stavrofor Radoslav Stanković, protojereji Aleksandar Gajić i Radosav Jaćimović, prečasni jereji Miloš Todorović, Jovan Kušić i Mladen Aleksić, đakoni Ivan Gašić i Dalibor Ničiforović, dok su im pomagali čtečevi, gospoda veroučitelji, Bojan Todorović, Nikola Ljubisavljević, Stefan Vasiljević i Nikola Ralević. Svešteničkim horom arhijerejskog namjesništva Beličkog rukovodio je protojerej Zoran Simonović. Na liturgijskoj beseti vladika Jovan je nadahnuto pozvao verni narod na poštovanje i držanje Božijih i crkvenih zapovesti. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, braće i sestre, neka nam budu na zdravlje i spasenje molitve koje danas prinosimo u ovome svetome hramu. Neka ova služba Božija, liturgija, kojom se osvećujemo i kojom se pričešćujemo, da nam bude na zdravlje i duše i tela i za život večni. Verujem da se danas i Bog raduje što nas vidi u ovom broju ovde, u ovome svetome hramu, jer je i sam Gospod rekao, braćo i sestre, kroz Evanđelje, gde su dvoje ili troje sabrani u ime moje, onde sam i ja. I uvek to treba da imamo na umu, braćo i sestre, kad polazimo u crkvu, kad polazimo na službu, kad ulazimo u crkvu, kad ulazimo u hram Božji, da ulazimo u dom Božji gde je Bog domaćin. I da Bog upravo, ako je naša molitva iz čistoga srca, onda Bog sluša našu molitvu, čuje našu molitvu. On je tu, braćo i sestre. Bog je sve vidljiv. Bog je sve znajući. Bog je svuda prisutan. Tako da ne možemo da kažemo, ja mogu da se sakrijem od Boga. Od čoveka možemo da se sakrijemo, ali od Boga ne možemo da se sakrijemo. A i nema da potrebe da se krijemo od Boga. Da se krijemo od svoje zlobe. Da se krijemo od svoje gordosti. Da se krijemo od svoje sujete, od svoga ega. Da mislimo, braćo i sestre, da kada smo u crkvi, da je, kao što rekoh, s nama Bog i da Bog sluša i čuje naše molitve i da nam Bog upravo daje po meri vere naše. Mi smo danas sad ovde čuli jedno predivno i veoma poučno evanđelje koje nam govori kako je Gospod Isus Hristos iselio jednog čoveka, braćo i sestre, koji ga ozdravio, koji je bio gluv, slep i nem, ili što bismo mi danas rekli muta, nije govorio. I eto, ako smo pažljivo saslušali ovo današnje evanđelje i ako smo se udubljivali u te reči Božje koje su zapisane u evanđelju, braćo i sestre, mi ćemo videti da je ovde reč na prvom mestu o veri. O našoj veri u Boga. O našem poverenju u Boga. U našoj veri jedni prema drugima. A da bi imali veru i treba da imamo jedni poverenje jedni prema drugima, treba da budemo iskreni, braćo i sestre. Treba da budemo pošteni. Treba da osjećamo tog drugog čoveka kao sebe, ali nikako da se uzdižem iznad drugoga, da hvalim sebe,
da o sebi pričam kako sam najbolji, jeli, najbolja, a da drugoga ocenjuje. Dakle, ovde je, braćo i sestre, u današnjem evanđelju, kao što rekoh, reč o veri, i tu možemo da vidimo da nam sve biva od vere. Sve nam biva od vere, braćo i sestre, to jest kako verujemo, tako nam Bog i daje. Neko će kazati, pa ja verujem, ali mi Bog ne daje. Proveri veru. Proveri veru. Vera je ta koja moramo stalno da je proveravamo. Ali čime? Ne sobom, nego crkvom i evanđeljem, liturgijom, braćo i sestre. Zašto? Pa zato, već sam govorio, čini mi se, ovih dana, zato što vera nije samo individualna osobina čoveka. Vera je zajednice. Vera je crkve. I zato Gospod, i kad se ovako saberemo, a imamo samo jednu želju, a to je da se sretnemo sa Bogom, da nas Bog pomiluje, braćo i sestre, da nas Bog čuje. Dakle, vera je, braćo i sestre, to što nas, kako bih rekao, povezuje sa Bogom. Pa i vera nas treba da povezuje jedni sa drugima. I povezuje vera jedni sa drugima ako je samo vera u oba smera, da tako kažemo, prosite. Ako verujem u tog čoveka, u ovog bližnjeg čoveka, i ako on veruje u mene. Ali, braćo i sestre, ovaj događaj iz današnjeg evanđelja koje smo sada ovde čuli, govori nam šta je prethodilo, da tako kažem, ozdravljenju ovoga čoveka. Pazite, koji je bio i slep, i nem, i gluv, kako mi to kažemo, jeli. Šta je prethodilo? Prethodio je susret. Susret, sretanje Boga sa čovekom. I ako hoćete, sve u našem životu biva od susreta. Ako je naš susret sa Bogom onakav kakav treba da bude kao hrišćani, i ako je naš susret pravi sa jedni sa drugima, onda od tog susreta mi živimo, braćo i sestre. Hajde uzimo primjer. Imamo neku voljenu osobu. Ne znam, tamo je ko zna gde, na kom delu sveta. Ali stalno je imamo u svojim mislima. Tu osobu imamo stalno u svojim molitvama. Imamo tu želju da se sretnemo sa tom osobom, i kad se sretnemo, šta? Prosto dajemo sebe toj osobi, a i ta osoba daje sebe nama. I to je taj, braćo i sestre, hrišćanski zagrljaj. Osećaj da volimo čoveka i da volimo drugoga. Ali ne možemo čoveka voleti, a da prvo ne zavolimo Boga. Boga koji je, braćo i sestre, Bog ljubavi. Bog koji je Bog milosrđa, Bog utehe, Bog svake nade, Bog ispunjenja naših želja, onih koje su želja naša da se na prvom mestu spasemo i da budemo bolji ljudi. Dakle, braćo i sestre, mi vidimo iz evanđelja kad čitamo da je, gde se god Bog Hristos kretao po zemlji, da je ga narod pratio. Zašto? Pa želeo je da vidi lice Božije, braćo i sestre. Onako kao što i mi ne vidimo nečije lice koje volimo, pa kad ga vidimo, mi se svi ozarimo, je li tako? Narod je išao za Hristom da vidi lice njegovo, da bi se hranio njegovim licem. Narod je išao za Bogom, za Hristom, da sluša reči Hristove
i da se hrani rečima Hristova. E to je ono što opet Gospod u Evanđelju kaže, da čovek ne živi samo od hleba, nego o svakoj reči koja izlazi iz usta Božih. I zaista, kada bismo mi, dragi moji, upravo te Hristove reči potrudili se da ih primenimo u našem životu, o, gde bi nam onda bio kraj? Onda bismo bili ispunjeni ljubavlju, a ne mržnjom. Bili smo ispunjeni smirenjem, a ne gordošću. Bili bismo ispunjeni svemu onome što je Bog. A šta je Bog? Bog je, kako kaže sveti evanđelist Jovan, kaže, ako bih hteo da opišem Boga, sveo bi, kaže, na jednu reč, Bog je ljubav. Bog je ljubav. Ali ljubav, ne ona ljubav samo sentimentalna, nego ona ljubav koja je spremna da se žrtvuje za drugoga, za onoga koga voli, ali i za neprijatelja. Jer Gospod Hristos kaže, on nas poziva, nas hrišćani, na taj, tako da kažem, uzvišeniji način života, da ne ljubimo i da ne volimo samo one koji nas vole, nego da volimo i neprijatelja svoga. To je hrišćanstvo. To je ta prava ljubav. Inače, ako nema toga, onda se ljubav izvitoperi, da tako kažem, onda postane jednolična. Ona postane, volim samo onoga koji meni odgovara, drugoga neću da vidim. A to nije hrišćanstvo. I opet kažem, braćo i sestre, to nije prava ljubav. Jer voleti Boga znači voleti čovjeka. Stalno ponavljam, mi ako hoćemo da dođemo do čovjeka, ali čovjeka, Božijeg čovjeka, mi samo možemo doći preko Boga. I obrnuto, ako hoćemo da dođemo do Boga, treba da dođemo opet preko čovjeka. Preko onoga, upravo preko toga koji je pored mene ovde. Pa neka i najgori. Ali mi ne određujemo ni kada ćemo se roditi, ni gde ćemo se roditi. Mi ne određujemo ko će me biti roditelji. Ima promisao Boži koji sve to određuje. I kad tako shvatamo hrišćanski život, onda shvatamo da je taj promisao Boži postavio i tog čoveka takvog pored mene, da se učim na njegovim greškama. Ali da nikako ne pomislim, e, ja sam pravedniji od njega, ja sam, ne znam, školovaniji od njega, pametniji od njega, e, onda tu nema ni vere, tu nema ni ljubavi, tu nema, braćo i sestre, ni poverenja. Dakle, braćo i sestre, samo prisustvo, kako da kažem, Gospoda Hrista u našim srcima, u našoj duši, u našim mislima, u našim željama, to samo prisustvo, braćo i sestre, Gospoda Hrista povećava u nama sve one hrišćanske vrline koje treba da krase čoveka. I što više Boga imamo u sebi, onda ćemo i posjedovati sve veće vrline. I po tome ćemo se poznati da smo učenici Hristovi koji, kaže, ljube Boga. Dakle, šta hoću da kažem? Hoću da kažem, braćo i sestre, da se trudimo da smestimo Boga u sebi. A onda će sve ono što je negativno u meni, u tebi, u svakome od nas, nestati. Zašto? Pa nestaće, na primjer, gordosti. Zašto? Pa zato što je Hristos oličenje smirenja. Nestaće one ljudske naše nadmenosti, da tako kažem, i naše želje da se ističemo,
da smo nešto bolji od drugoga. Ne kažem ja, to kažu sveti oci. Smatraj svakog boljeg od sebe, da je bolji od sebe, i tada ćeš ugoditi i sebi, i Bogu, i njemu. Čoveku nije lako da kaže da je neki čovek bolji od njega, ako možda čak i zna njegove greške ili pogreške. Nije, zato što ta sujeta mu ne da. Ali, braćo i sestre, jesmo mi sudije na bilo čijim delima? Mi jesmo da čuvamo red i poredak. I to je ono što treba da održava jednu porodicu, jednu zajednicu, jedno društvo. Da održava, šta održava? Red i poredak i vera i poverenje. Ali nije naše da sudimo drugome, naše je da sudimo sebi. Da sebi prosuđujemo. Da sebe vidim, ali onakav upravo kakav jesam, a da ne oblačim, da tako kažem, sebe u neke oblande, kad treba sebe da prikažem. E pa čekaj, ako imam milosti prema sebi, onda treba da imam milosti prema drugom. Ako sam ja učinio greh zbog neke slabosti, ne znam zbog čega, zašto onda ne prihvatim i da je taj drugi čovjek to učinio u trenutku svoje slabosti, u trenutku svoje male vere, nego ne. Kad sudim o sebi, tu sam snishodljiv, pa stalno nešto, to opravdavam, sebe sam to sam učinio zbog toga, zbog ovoga. Znači, imam milosti, ali nema milosti prema drugome, ali zato ću taj greh toga drugog čoveka gledati na sva zvona, da razglasim, i tu neću imati milosti. Tu ću kazati, evo, on je to učinio zbog toga i toga. Dakle, braćo i sestre, sve što hoću da kažem jeste to da smo u jednom sada divnom periodu ovog velikog i vaskršnjeg posta. Posta, braćo i sestre, koji nam treba da pomogne da se usavršavamo u dobrim delima. I da shvatimo da post nije samo uzdržanje od izvesne vrste hrane, nego prvo uzdržanje da kontrolišem, ako mogu tako da kažem, svoje misli, svoje reči, svoja dela, svoj jezik, da kontrolišem svoje oči, svoje noge, svoje ruke, da ne koračaju noge tamo gde ne treba, da ruke ne uzimaju, da ne posežu za onome što nije ljudsko, da tako kažem. Da uzrim svoje oči, da ne gledam zlo u čoveku samo, nego da gledam i dobro u čoveku. Dakle, braćo i sestre, zato treba da smestimo Boga u sebi i tu nam post pomaže. Jer post nas uvodi u smirenje, post nas uvodi u pokajanje, post nas uvodi, braćo i sestre, post uvodi Boga, da tako kažem, u našu dušu. A sve to zadobijamo veru. Ako verujemo kako treba, braći. Vera. Vera je upravo to sve videće oko. To je ono što treba da znamo. Sve videće oko, braćo i sestre. Vera je, kako da kažem, duša koja vidi Boga i koja osjeća Boga. Mi, svaki od nas vidi Boga onoliko koliko u njega veruje i onoliko
koliko ga osjeća u sebi, braćo i sestre. Onoliko koliko je uspeo da malo taj duhovni vid, što kažu, pročisti. Jer telesnim očima ne možemo gledati Boga, ali duhovnim i te kako, braćo i sestre. Dakle, vera je, braćo i sestre, naš lični susret sa Bogom. To je ono što treba da znamo. Vera je, braćo i sestre, prvi lični susret grešnika sa bezgrešnim. Grešnika sa bezgrešnim. E sad, možda neko od nas, možda i ja kažem, pa nisam baš toliko grešan. Kad bi tako bilo, ja bi bio srećan. Ili još ne kaže, pa ja nisam grešan. Kako nisi grešan, čoveče? Pa nema čoveka bez greha. Onako kako nas uči crkva, ne može, kaže, čovjek proživjeti jedan dan, a da se ne ogreši. Pa kako da nisi? A čim smo se ogrešili, znači udaljavamo se od Boga. Greh udaljava čoveka od Boga. I ne samo od Boga, nego greh udaljava nas od samih nas i od onih koji su pored nas. Zato greh i skrivamo. Sakrivamo ga. Jer nećemo da priznamo. A braćo i sestre, nema greha koji Bog neće oprostiti čoveku, a samo ako se čovek iskreno kaje. Nema toga greha. Znači, treba nam šta? Pokajanje. I opet ponavljam, ovaj period Vaskršnjeg velikog posta nije ništa drugo, ako mogu tako da kažem, braćo i sestre, nego što nas post uvodi u pokajanje. A pokajanje znači promjena. Onaj čovjek koji nema želju da se menja, nego misli, nemam potrebu da se menjam, ja sam ispravan, nek se drugi menja. E, taj čovjek ne ide za Bogom i taj čovjek, braćo i sestre, ne posti kako treba da posti. Pa taman da ništa ne jede, samo da jede, što kažu, hleb, suv i vodu, ali džaba je, ako u tom postu nema molitve, ako u tom postu nema ljubavi, ako ja postim samo zato što mi neko tamo crkva i ne znam bilo ko naredio posti, ako ja ne osjećam da postom, uzdržavanjem i od mrsne hrane, da se uzdržavam i ovih drugih nedela, braćo i sestre, ako tako ne shvatimo post, nama je post promašen. Opet ću ponoviti, pa taman da bude sveden na suvi hleb i vodu. Ali mi sad nemo neko da shvati, e sad znači ja mogu da jedem i drugu hranu. Ne, uzdržavaj se. Zašto? Zato što uzdržavanje od te masne hrane pomaže čoveku da se njegov organizam, ako mogu tako da kažem, smiri, da ne buja. E onda, kad to uradimo, onda se naš taj unutrašnji duh, on nam se povećava i počinjemo da shvatamo kako je post blagosloven, braćo i sestre. Blagosloven. I da post i molitva su najznačajnije za naš život. Vera, post, molitva. I zato je i Gospod rekao, kad je rekao onim učenicima da se postom i molitvom i demoni izgone. Braćo i sese, znate šta znači? Viđamo te jadne mučenike, ljude koji su posednuti demonima. I sad zamislite, ako mi pravilno verujemo, ako se pravilno molimo, ako postimo, ako se molimo, mi ćemo moći i da mu pomognemo da ga Gospod isceli. I zato, braćo i sestre, post treba zaista prihvatiti kao dar Božji.
a ne nešto što treba sada se mučim, joj, ne mogu da postim, ne mogu da jedem ovu hranu. Pa ako si samo na to ti se svodi misli, ti ćeš još sebe više upropašćavati. Em, ne jedeš, a em se mučiš, stalno ti je misao na toj hrani, a gde je onda misao za Boga, gde je misao za moje spasenje, gde je misao za moju ispravku, braćo i sestre. Dakle, mi hrišćani, braćo i sestre, mi pravoslavni hrišćani znamo, ili bar tako da kažem, trebalo bi da znamo da je post veoma važna dimenzija. Važna dimenzija našeg duhovnog života. Znamo i da post, kao što sam rekao, nije nešto što se svodi samo na naš spoljašnji život, pa i na ovo uzimanje hrane o kome reći, braćo i sestre. Nije to nešto što se tiče samo naše brige o tome koju ću ja vrstu hranu da jedem u određeno vreme, kao što je post. Nego znamo, braćo i sestre, da post ima, kako bih rekao, za cilj našu brigu o našem unutrašnjem životu, o našem duhovnom životu, braćo i sestre. To o našem duhovnom životu, da je post upravo vežba, duhovna vežba, braćo i sestre, vežba i uvod u našu brigu kako da se spase. Brigu kako živi, da li živim dolično, bar koliko toliko doličnog zvanja čoveka Božijega i imena hrišćanskoga. Dakle, braćo i sestre, to je naša briga o našim, u stvari, mislima, u našim željama i o našem konkretnim delima koja su plod i naših misli i naša želja, naših želja. Post, kako to čujemo svakoga dana na bogosluženju, ima za cilj da u sebi, braćo i sestre, upravo pobedimo. Da pobedimo taj svoj egoizam. Da pobedimo svoju gordost i sve one strasti koje proizilaze iz egoizma i gordosti. Dakle, braćo i sestre, post je da ispunimo zapovesti Božije. Ako ne možemo onih 10, možda pokušamo da ispunimo bar one 2 koje su najvažnije. Ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom i ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. Ajde sada da budemo iskreni pa da kažemo, da li ja baš volim bližnjega, volim kao sebe? Da li, na primjer, imam parče hleba, da li ću da ga podelim sa bližnjem ili ću ipak prvo nahraniti sebe? Braće i sestre, zašto stav post nam podrazumeva i uzdržanje od hrane mrsne? Pa zato, braće i sestre, što je, kako kažu opet sveti oci, pun stomak, ali je prazna duša. Pun stomak, ali je prazna duša. Braćo i sestre, zato nam treba da ostvarimo ljubav Božju. Ako nam je glavni cilj našeg života da nas, kako da kažem, da nas svi slave, da nas hvale, ili da imamo što više, ili da budemo što moćniji, onda će naša briga nas duhovno rasturiti. Ta čežnja da se uzdigne, da me svi hvale, ona će nas razoriti, razorit će naše unutrašnje biće. I čovjek, razoren čovjek, znači rasturen čovjek,
rasturen čovek, rasejan čovek, on nije sabran čovek. Imate jednu divnu molitvu koja se baš u ovom periodu posta u crkvi peva i služi i govori, kaže, i molitva je prava je molitva, rasejani moj um, saberi Gospode. Rasejan čovek je, nije čak ni polovičan čovek. Rasejan čovek je nešto što ne sme da odgovara čoveku kao ikoni Božjoj, kao slici Božjoj. Dakle, braćo i sestre, da se pomolimo Bogu, da nam današnja, kao što rekoh na početku, služba bude primljena pred Bogom i naše molitve primljene pred Bogom. Da nam Bog pomogne da pojačamo i molitvu sa postom, ali da pojačamo dobra dela, da pojačamo veru, da pojačamo ljubav, da nam Bog pomogne da se čistimo, braćo. Neko će kazati, pa ja nisam, ja sam čist. Nisi, ni ti, ni ja. Zašto? Pa zato što smo grešni. A čim čovjek učini greh, to je već sebe duhovno uprljao. I zato nam treba čistiti. A sredstva za duhovno čišćenje je u crkvi, braćo. U crkvi kao telu Hristovu. I zato je crkva telo Hristovo, zato smo mi, kršteni ljudi, upravo organi tog tela Hristovo. Neka nam Gospod pomogne da imamo što manje žalosti u životu, a što više radosti. Vidite i sami, sve nekako žalost na žalost nam se nekako nameće. Ali tamo gde je Gospod, tamo je radost. Tamo gde je spasitelj, tamo je spasenje. Zato tražimo spasenje u Bogu. On je naše spasenje i da zamolimo Boga da u toj duhovnoj radosti kroz ovaj post koji postimo, braće i sestre, da dočekamo taj najradosniji praznik Vaskrsenja Hristovog. A šta je pokajanje? Pa pokajanje je upravo ravno vaskrsenju. Da duhovno vaskrsnemo, braćo i sestre, Bogu i Bogoslavu. Nakon pričešća velikog broja vernika i blagorodnih liturgijskih molitvi, usledila je trpeza ljubavi u parohijskom domu, a gostoprimstvo preosvećenom vladici Jovanu, sveštenstvu i vernom narodu ukazao je crkveni odbor predvođen starešinom hrama Jerejem Srđanom Danguzovićem i crkveni ktitor i predsjednik skupštine grada Jagodine gospodin Dragan Marković Palma sa domom svojim.